izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. A mi, kao što smo najavili, započinjemo razgovor sa našim gostom Milenkom Jovanovićem. Milenko, prvo dobro jutro i dobrodošli. I vama dobro jutro, bolje vas našli. Ono što gledaoce najviše zanima, ajde da nam za početak kažete šta je uzrok ovako snažnog nevremena? Iskreno rečeno, to je već pitanje znanja, meteorološkog znanja fizike atmosfere, a to je da su izuzetno velike termičke razlike između vazdušne mase koja je došla na područje Balkana, znači i na područje Srbije i Beograda, je u odnosu na onu kakva je bila ovde. To su razlike temperature od 10-15 stepeni, a istovremeno to je znatno hladniji vazduh, teži, gušći, koji se kao klin zabije ispod toplog vazduha koji je ovde bio i dolazi, razliva se kao bujica i pravi problem. Ako sam dobro razumeo, pitanje je sudara toplog i hladnog vazduha. Prodor hladnog ispod toplog. Znači, kad stoji mir, ovaj takvim hladni front, to je hladni front drugog reda ili brzi, to je, onda nema nike problema. Stacionarni front. Međutim, kad se kreće i ovako brzo, onda imamo problem. Problem je sama energija, znači hladnog vazduha koji kao buje svi, ali isto ono i stvaranje tih oblaka nevremenskih kolonimbusa, koji se stvaraju u seriji. Ne jedan koji prođe tipa sa zapadne Srbije do istoče, nego mnogo njih se stvori, jača, nestaje, drugi oslabi. I to je nešto što se dešava u ovakvoj situaciji. Zašto se to desilo? To su karte najavile, duboki prodor hladnog vazduha tamo iz istočnog Atlantika i zapadne Evrope i kretanja. To su predvidele te numerički modeli koliko brzo će da dođe, koliko će da efekta tih nepovoljnih koji nisu samo kiša i nisu samo pad temperature što svi mi čekamo. To je posebna priča. Imamo negativan još jedan efekt, to je da smo mi ovdje imali vlažan vazduh. Jako je toplo bilo. Zašto? Jer je prethodnih dana bilo puno kiša. Odnate pre nekog dana u Beogradu za 24 sata bolje rečeno, za nekog sata je palo 80 litra kiše. Ta vlaga je ostala u zemljištu, tako da je bio suv vazduh, kao što je u Sahari, ne bi ni bilo ništa od ovakvog grada, od ovakve velike količine padne. Ali je situacija drugačija. Da, poslednjih godina smo svedoci tog termina, da kažemo, superćelijska oluje. Moderno je, veoma moderno reći. Koristi se sve više i više. Mislim da gledalcima baš možda nije najjasnije šta je to tačno superćelijska oluja i šta nju karakteriše kao takvu i izdvaja je od obične oluje. U tom terminu sad svi očekuju nevreme. Superćelijska oluja, praktično, to je jedan drugi naziv za dobro razvijen oblak, grmljavinski, nevremenski kumulonimbus, koji traje nekad duže, nekad kraće, koji se kreće putanje obično visinskim strujanjem, dominanti recimo na otprilike 5 km, ali ume i da skrene sa toga zbog nekih drugih mikrofizičkih relacija koje dešavaju u atmosferi. Prema tome, to nije ništa što do sad nije postalo, ali kod nas to, kad se kaže, to je već kataklizma. Ali da li je bilo nevremena ovakvog intenziteta? Evo, ja lično ne pamtim u poslednjih ne znam koliko godina da se desilo u Beogradu konkretno nevreme kao što je bilo. Da, da, bilo je sigurno, ali ređe. Pazite, ako krenete od toga da je, recimo, poslednjih godinu dana izuzetno više nevremena, šta to znači? Da ćemo za 10 godina imati milion puta više nevremena? Ne. Gledamo statistički, to je postoji blagi porast pojaviti eksternih meteoroloških pojava. To su suše, to su nevremena, to su veće padavine ili manje padavine, jači vetar, ali ne da je to nešto što će se nastaviti do trenda da ćemo živjeti u uslovima gde je nemoguće živjeti. Prema tome, svi osjetljiviji smo jer živimo u civilizaciji. Da je ova kiša pala negde u selu, pa to ne bi bilo takvih problema. U gradu nema zelenja da to apsorbuje, ulice naravno ne upijaju, beton i asfalt ne upijaju vodu, odnosno kišu, i mi dobijemo toliko kiše u kanalizaciji kakva je, naravno nije adekvatna, kišna, pomešana već sa ovom, da kažemo, komunalnom, tako da je sve to dalo efekat, taj kiša pala gde ne treba. Ali to nije namerno urađeno, to se desilo. Da je to palo, na primjer, od Batajnice zapadnije, pa niko o tome ne bi pravio dramu u Beogradu, ali ovde je milion ljudi više pogođeno takvim. I zbog toga je osjetljivije nego što smo pre bili. Ako već koristimo taj termin superćelijska oluja, da li su superćelijske oluje u budućnosti naša realnost? Ako to što se dešava češće nevremena, to je upravo modeli klimatske promene, odnosno, ja bih rekao, i klimatske varijacije, najavljuju češće pojave tih eksternih meteoroloških pojave. Znači, i superćelijska oluja, odnosno jačih nevremena. Vezano za taj jedan oblak, za seriju oblaka koji se stvaraju u kumulonimbusa, tako sa intenzivna pražnjenja električna, ali sve to može bude jednoj godini mnogo više, drugoj mnogo manje. U proseku to je porast, ali ne dramatičan, da ćemo svaki godin imati sve više i više do toga da za 10 godina, 20, svaki dan bude. To je prosto nerealno i tako to se neće desiti. Da li je ovo godišnje doba kada je svojstveno da se ovakve oluje dešavaju? Juni mesec jeste.
jeste ovaj, sigurno je mesec čestih intenzivnih nevremenskih, upravo zbog temičke te asimetrije, ono što imali prethodno u zimskom periodu, sad se intenzivno greje zemlja, zbog toga što sunce u zenitu 22. juna i naravno to podizanje prisilno vazduha od grejanja podloge, inače vazduh greje od podloge, a ne od sunca. Tako da s te strane očekujem. Inače, u junu je prosečna temperatura ovog juna bila 25 stepeni, a posljednjih 30 godina, to je klimatski period od 90 do 20. bila je oko 22 stepena. Znači, 3 stepena više. Ali odnosno na februar, koji je bio oko 7,5 stepeni viši, to je malo povećanje i naravno one prognoze koje su rekli da će iz onako toplog zime da sledi katastrofa toplo leto neće se desiti, odnosno ne postoje takve pouzdane prognoze koje su linearno vezane ako u jednom mjestu toplo, bit će u drugom isto još toplije ili još hladnije. Prosto postoje varijacije, to je statistika. Napravićemo kratak predak u razgovoru i idemo slikom i zvukom do naše Ivane. U nezapamćenoj oluji koja je sinoć pokosila Beograd, radnici komunalnih službi imali su pune ruke posla. Gde su bili takozvani nevidljivi heroji sa ulica glavnog grada i sa kakvim su se sve problemima susreli, ovog jutra proverava naša Ivana. Ivana, sa kim razgovaraš u narednim minutima? Dobro jutro, Ljubo, i dobro jutro svim našim gledalcima. Evo, ja ću razgovarati upravo sa tim nevidljivim herojima koje ćemo ovog jutra učiniti i tekako vidljivim. Oni su dosta građana juče spasili, dosta situacija su imali koje su pomogli da građani što pre dođu i na suvo i do svojih domova, ali pre svega razgovarat ću sa Marijom Andrijašević, koja je PR preduzeća Gradska čistoća. Dobro jutro, Marija. I hvala što ste okupili sve ove momke koje ćemo uskoro videti, ali da nam kažete kakve sve intervencije juče imali, dosta radnika juče bilo i dosta više vozila. Ekipe Gradske čistoće radile su u punom i pojačanom kapacitetu, to znači da je tokom prethodnog dana na terenu bilo u proseku oko 1000 radnika u sve tri radne smene sa preko 250 vozila najrazličitijih tipova kako bismo izašli u susret svim našim sugrađanima. Dakle, poslovi koji su bili u opisu, da kažem, njihovog rada juče, to su bili njihovi osnovni poslovi, čišćenje ulica i odnošenje komunalnog otpada iz sudova za odlaganje komunalnog otpada, a pored toga pomagali su i kolegama iz ostalih javno-komunalnih preduzeća, tako da su čistili slivnike, odnosili opalo granje, pala stabla i nada sve, da kažem, ono što je najvažnije i na što smo posebno ponosni, to je da su zapravo spasavali i sugrađane iz bujica vode koja je nadošla. Jedva čekamo da ih upoznamo. Hvala, Marija. Prvi među jednakim herojima, Vladimir Marković, dobro jutro i hvala što govorite za naš program. Kako je juče bilo? Šta ste vi tačno uradili? Pa juče smo krenuli sa normalnim aktivnostima našim za pranje ulica. Krenuli smo u 6 sati ujutru. Završili smo prvu turu, otišli smo drugu turu da punimo na hidrant. Vraćali smo se sa hidranta u bulevaru Peke Dapčevića. Skrenuli smo, videli smo da je poplava dole i da je žena u automobilu, zaglavljena u automobilu u poplavi. Ja i kolega smo stali, izašao sam iz automobila, prišao sam gospođi, ušao u vodu i izvukao ženu iz poplava. Kako je ona dospela uopšte? Šta vam je rekla posle toga? Pa nije mogla da mi kaže ništa, jer ona je bila u šoku. Dobro. Hvala puno. Sabuhan je ovde takođe sa nama. Sabuhane, kakve ste vi izazove imali juče? Šta se dešavalo? Koliko je bilo teško? Pa nije bilo teško. Sam razmislio da je to teško. Samo sam izletao kad sam vidio žena da je pala u vodi. Samo sam izdešao kad sam čuješ kad se razdrao kolega, izađe, žena se davi. Ja sam izletao iz kamiona i prišao ženi. Šta mislite, šta bi bilo da niste bili u tom trenutku tu? Pa ne znam, ne bi bilo možda ništa, možda bi se povredila, jer tu je bilo ispod vode, bilo je i kamenja, bilo je i svega i svačega, možda je bilo i čak i stakla. Tako da... Koji nivo vode je bio? Pa od prilike meni, prosto malo manje, bilo je do struka. Da, to je prilično puno. Da. Bilo je do struka, ali voda je tekla, to je vuklo. Ja nisam mogao, vidio sam na video da ja nisam mogao normalno, da vode sam morao da skakućem do žene. Jeste imali veliki problem sa rupama i šahtovima koji se ne vide? Jesmo dok smo ih našli. To je znači najveći problem bio, dobro. A takođe ste radili na otpušavanju šahtova, sa nama je ovde i Denis, dobro jutro Denise. Kako ste vi juče prošli, kako vam se čini jučerašnji dan? Pa ja sam juče bio pored silnika, počistio sam ga i naišla gospođa. I bila je pored, nije mogla ni levo ni desno. Ja je pitao može da vam pomognem, ona rekla može. Ja je pronesao do pešačkog prelaza. I zahvalio se gospođa, rekla vam puno vam hvala. Da.
Puno vam hvala zaista i u njeno ime, ime Sivih Beograđana. Evo, ja ću se samo kratko vratiti do vas, Vladimire. Koliko ste često morali da šahte otpušavate? Šta se zapravo tu dešava? Možda svake veće kiše mi idemo da otpušavamo šahte, slivnike. A okolo drveće? I to. Jeste videli situacije sa krovovima? Imali smo i situaciju da je lim sa krovova otpadao. Pa to nisam još radio. To još nismo radili. Jel imate neke savete za naše građane? Evo, superćelijske oluje su naša svakodnevica, očigledno. Pa, šta da... Kako da se ponašamo? Da, gde, da li da bacamo smeće? Da ne bacamo? Gde da bacamo? U sudove koji su predviđeni za smeće. Definitivno, samo to. Hvala vam svima, hvala Marije i vama. Da, definitivno, ovo su sada evo već vidljivi heroji našeg grada koji su juče spasili dosta života i hvala im na tome u ime svih sugrađana, a mi moramo se ponašati kako treba i moramo slušati savete svih nadležnih službi. Dakle, kada se dese ovakve oluje i kiše, bez preke potrebe ne treba nigde da idete, ali ukoliko se zadesite u nekoj oluji, upalite sva četiri svetla, dakle budite vidljivi koliko toliko i pratite savete svih nadležnih i komunalaca na terenu. Hvala ti, Ivana, hvala i tvojim sagovornicima i svakim čas. Kako oni to nekako mirno, nonšalantno, pa mi smo uradili naš posao, to je to, jednostavno, to je svakodnevica. Kako vi ocenjujete spremnost grada za ovakve situacije i nadležnih službi? Sa jako niskom ocenom, jer ako nam ovaj gospodin kaže da je posle svake veće kiše ima intervencije da otpušavaju šahtove, i ne znam, sklanju drveće, govori da nešto neštima. Preventivi od edukacije pa do toga da službe ne služe samo da leče posljedice, nego da se uzrok... Na, da koji se bavi preventivom, to tako, preventivom, a tu znači adekvatan kanalizacija, da li je to popravka, da li je to pročišćavanje, da li je, to prosto nije bitno, dimenzioni se drugačije. Sad idemo u period kada očigledno je ovo sve češće moguće. Ne može se ponašati ni sa kolima, ni ljudi u nekim godinama, ne može se ponašati kada imaju 20 godina. Znači, prosto je od negde zaštima, neštima, ono osim kad se kaže dolazi nevreme. Kako se mi ponašamo? Da li mi slušamo te preporuke? Da li krećemo upravo da prošetamo po najvećem nevremenu? Upravo, šta su te preporuke? Kada znamo, evo rekli ste da možemo da predvidimo ovakav jedan tip oluje, naravno, kada znamo da ovakva oluja ide, šta bi bile preporuke? Ostanite kod kući. Pa, gledajte, kome treba, izaći napolje. Ja ću izaći, pošto sa sigurno, bez obzira kako je vreme u određenom periodu. Ali, ne može se svi zaglaviti u najniže delove grada. Ako je autokomanda postala šala koliko ima pritoka autokomande, onda takođe tamo ko se zatekne, naravno da će imati problem. Ali ne može svi nagrnuti ka autokomandi ako znamo da će se desiti. Alternativni putevi i to se, ovako se oluje ne dešavaju za 5 minuta. Oni su najavljeni kao moguće. Drugo, kad kažete u Beogradu moguće nevreme, znači biti u celom Beogradu. Neka će Novom Beogradu da preskočiti Zvezdaru. Ponašajte se kao da će biti i kod vas. Neko će biti pogođen, neće biti razočaran, neće biti srećan što nije pokiso. Ali nevreme znači nešto, zašto je vanredna situacija, jer se moramo prilagoditi mi, naravno, i službe. Službe, ovakvi terenci, rade sjajno, ali nešto neštima, očigledno u gradu, kad se to stalno dešava i stalno problemi. Ne zbog građana, nego zbog organizacije ili predviđanja ili prilagođavanja ovome što nam sledi, što se vi dešava. Vratit ćemo se na tu temu predviđanja. Hoću još nešto da vas pitam, ali idemo za trenutak slikom do Novog Sada. Nakon velikih kiša pitamo se kakav je vodostaj na rekama. Poslednjih mesec dana smo svedoci Visokog Dunava, a kakva je situacija danas kod Novog Sada, ali i na ulasku ove reke u našu zemlju, saznaćemo od naše dopisnice Stanislave Keneški i njenog sagovornika iz Voda Vojvodine, Božidara Beloša. Stanislava, dobro ti jutro. Kaži nam kakva je situacija u Novom Sadu. Dobro jutro. Pa moram da kažem da je onaj najviši talas iza nas, ali da ne bih ja pričala o tom i da ne bih ja prognozirala, zbog toga ovoga jutra imam stručnjaka pored sebe i to će da nam kaže gospodin Beloš. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Blic televiziju. Dobro jutro. Hvala. Kakva je situacija kad je Dunav u pitanju, a i ostale vojvođanske reke? Pa kao što ste rekli, znači ono što je bilo i moglo da preraste u nešto što bi moglo naneti malo veće štete je prošlo. Sad su nam, pre svega Dunav je u jednoj, da kažem, intenzivnom opadanju, u zavisnosti već kako to akumulacija hidroelektrane Đerdap diktira, što doprinosi malo zadržavanju višeg nivoa, tako da je voda dostupnija korisnicima, a da ne pravi nikakve štete, naravno.
Ostale reke, Tisa je imala ove godine isto dosta povišen, ceo period, ovaj prolećni povišen nivo, vraćena, ona je sad na tom nekom letnjem režimu, da kažem, taj režim diktira brana na kod Bečeja, tako da isto nema nikakvih pojava koje bi mogle da doprinesu nekim problemima. Inače, gornji, srednji tok Dunava je u blagom porastu, Tisa je tako isto u stagnaciji, nekoj u gornjem, srednjem toku, znači kroz Mađarsku. Sava je dosta niska, ona nema, ne beleži veći porast, čak šta više u nekom nižem, srednjem nivou. Banatski vodotoci, to su znači vodotoci presečeni državnom granicom sa Republikom Rumunijom, isto nemaju, ta teritorija nije dobijala neke značajnije količine padavina, snegovi su se otopili, tako da isto su u nekom letnjem režimu za ovu godinu. E sad, svi mi koji volimo Dunav, vidimo da je Dunav ipak visok, s obzirom na to da na omiljenoj ovoj plaži, štrandu u Novom Sadu, i dalje su nam suncobrani u vodi. Kad možemo da očekujemo celu plažu? Pa, kažem da je sad u srednjem toku opet neki blaži porast, znači držat će se otprilike ovakav nivo, pa sigurno još jedno, dve nedelje dok sve to prođe, i opet vidite da ulazimo u neke pojave tih enormnih količina padavina, da li će se to dešavati u slivu Dunava u gornjem delu, pa na kraju opet to prolaziti, odnosno stići do nas, ili će se to malo smiriti sad sa ovim letom pravim, juli, august, to je teško prognozirati. Tako da bar jedno, dve nedelje će ovo ovako još uvek da izgleda, da bi se vratilo u ono stanje kada je bezbedno i pristupačno prići reci Dunav. Hvala vam lepo na ovim informacijama. Evo, čuli ste kakva je situacija na vojvođanskim rekama, a čuli ste i moje pitanje, Novosađani žele svoju celu plažu Štrand, koja je trenutno poprilično ima smanjen pesak, ali čekamo da to sve bude u redu, i to leto koje neće donositi velike padavine. Toliko iz Novog Sada, nadam se da ste uživali u pogledu. Hvala ti, Staša, više nego jesmo. Ne dajte se, Novosađani, šta drugo da vam kažemo. Pričali smo malo pre o preventivi. Rekli ste da ovakva nevremena kratkoročno mogu da se predvide, ali isto tako da davati neke prognoze dugoročne u smislu nekoliko meseci unapred je besmisleno, jel? Pa, meteorološka nauka, odnosno numerička prognoza procesa koji vladaju u atmosferi, koji su svi poznati, su vrlo komplikovani i vrlo zahtevni. Resursi su najveći potrebni za meteorologiju. Prvi super račun je napravljen za potrebe Evropskog centra za srednjoročnu prognozu vremena u Redingu, CREI. Jedan. Tako da s te strane može se prognozirati i simulirati proces, ali atmosfera je problematična. Zbog čega? Što je pre svega, to je stišni fluid. Znači, to nije hidraulika koja važi za vodu, nego prosto postoji, on može da se sabije vazduh i tako dalje. Koliko imamo informacija za nulto stanje, za početak rada računara? Pa nedovoljno. To na 50 km je nedovoljno. Prizemlje plus celo vertikala, znači sve do 10-15 km, to nas pogađa vremenski. Čak i procesi u stratosferi imaju reperkusiju na vreme kod nas. Što će reći, jako je komplikovano, jako zahtevno, i zbog toga se svaki 6 sati ponovo ti modeli aktiviraju sa novim podacima, pošto vi nisu idealni. Nemamo to nulto stanje idealno da bismo dobili, da bi se radi recimo jednom dnevno, jednom, dva dana. Znači, ne možemo biti sigurni da tako... Pouzdano sa 98,9% prvoga dana pada drastično, recimo sedmog dana na možda 85-87%. Jasno je da se može povećati pouzdanost, ali samo malo sa resursa davanjima koji su prosto nerentabilni. Nikad ne doći do 100%. Pouzdanost recimo treći dan, nikada. Znači, dati 1000 milijardi danas neće pomoći u poboljšoj prognozi, ali se može prilagoditi i slušati prognozi, pratiti šta se dešava, izglede, verovatnoće, i to im prilagoditi na način života, posebno u urbanoj sredini. Nije isto, stvarno, da ne vređam poljoprivredniku, koji zavisi mnogo, naravno, od prirode, od vode, kiše, ali ne zavisi život od da će doći na posao. Kao što se ovde zavisi da će otići do... Ali zavisi da li će moći da izađe u njivu i tako dalje. Naravno, i da li ćemo uništiti letinu. To je posebna priča, tu štetu koju on ima i koju sigurno država neadekvatno ne pokriva. To je sigurno da bi on bio siguran sa otkupnom cenom, sa zaštitom i tako dalje.
Većina nas prati prognozu na takozvanim aplikacijama. Koliko je zaverovati meteoradarima, gde možemo da pratimo iz minuta u minut kuda se kreću oblaci, kuda se kreće vetar, kada će padati kiša? Aplikacije sve, sajtovi, portali, daju jednu objektivnu interpretaciju toga što su radili numerički modeli. Bez praktično subjektivne procene nekog stručnjaka sa iskustvom, to nije dovoljno. Zbog toga ćete za istu dan imati od više aplikacija različitu prognozu. Odnosno, i kome da verujemo? Kako verujemo? Znači, prosto, ali to je okvirno sasvim dovoljno. Što se tiče drugo što ste me pitali za... Još nešto me pitali osim toga. Za aplikacije, koliko je verovati, koliko je realno da može aplikacija, odnosno taj meteoradar, da predvidi trenutak kada će pasti kiša? Rade u realnom vremenu. Znači, imate ono što je prethodno bilo, oblačnost detektovana i koja je do ovog trenutka. Unapred radar ne radi prognoze. Može se očekivati da je to transport jedan mehanički oblaka koji se vidi. Nažalost, oblaci jačaju, slabe, nestaju, tako da meni znači za par sati unapred kad pogledam koliko je velik oblak, gde ga očekujem. Ali vrlo često ne ide to linearnom putanjem, niti je to kruto telo koje se eto prevešta kao telefon u jednom pravcu. Tako da radari puno znače za sad prognozu ovog trenutka. Znači, možemo da im verujemo, ali sa sutra da radar ne znači ništa. Prosto u realnom vremenu. Pa naravno, u realnom, to je prosto, nema radara sutra. Sutra će pokazati što je bilo. Da se dotaknemo i teme grada. Bili smo svedoci pre dva dana. Ozbiljan grad je pogodio deo Beograda i deo Srbije, između ostalog. Šta utiče na to da se grad formira u tom intenzitetu? Imali smo prilike da vidimo veličine teniskih loptica, praktično. Da, da. To su opet fizički procesi u oblacima, takozvana prehlađena voda ispod 0 stepeni na visini recimo 3-4 km, kada dobije jezgra kondenzaciona, dođe do spajanja i može početi kiša, možete pretvoriti u grad koji se s udaranjem malih komadića grada pretvori u veliki. To se takođe ne prognozira kada će se to desiti. Zbog toga je toliko bilo štete naneto na kamenim kolima, kao da kamenje pada sa neba. Naravno, zato spasa nema, u smislu da će protivgradna odbrana rešiti situacije. Kako funkcioniše protivgradna odbrana? Pa, dakle, to je zakonom nadležnost predata Republičkom meteorološkom zavodu i koji to radi kako radi. Ja bih rekao da su to saznanje iz 60. godina naučna saznanja koja se nisu pomerila u smislu primene. U svetu najbogatije zemlje, znači Francuska, Američka, nemaju takvu protivgradnu odbranu, što govori da je to nešto što treba ozbiljno razmisliti kako inovirati i kako rešavati taj problem. Pa kako Francuska i Nemačka rešavaju taj problem? Iskreno rečeno, osim drugačije zasijavanje iz aviona kao eksperimentalno, sa mrežama i sa osiguranjem, da bi poljoprivredni bio potpuno zaštićen. Da. Ne može se nikakvim raketama, ni hiljadama raketa delovati ni u jednom trenutku koje su nepouzdane. Treba da pogode u jednu, ja ću reći, grupu sferu, sferu od recimo 100 metara prečnika, gde se nalazi ta voda od koje može nastati takav led, odnosno grad. Ako to pogoditi sa ovakvim lanserima je prosto nerealno, sa velikom preciznošću. Ali ako se pogodi sa preciznošću, one deluju. Da, iako je taj srebro jodid koji u raketi adekvatne količine, ne znam, koncentracije i kvaliteta, takođe da može. Ali mi ne radimo na ako. I te ovi spasioci nisu došli ako, nego su došli da urade konkretnu stvar. Tako da treba sigurno se posvetiti, ako se želi, i drugačiji politika i strategija, šta uraditi u slučaju sve češćih nevremena na ovakve oblake, vi kažete su bešćerinsko luje, na koje protivgrada ne može ozbiljno delovati, niti ima efekta, da procenite da bi bez tih 1000 raketa bilo bolji koliko, 1%, 2%, tako dalje. Znači, hoćete da kažete da pristup moramo da modernizujemo? Trebalo bi prilagoditi, kao što se prilagođavamo mi drugačijim situacijama u vezi klimatologije, bolje će u vezi meteoroloških pojava, u vezi prognoza koje su jako kratkoročne dobre, opet nam prave probleme vidite u primjeri. Ali to sve treba da na nivou državi. Drugo, treba reći što je za Republički zavod kao jedina institucija koji bavi hidrometeorološkim poslovima, već mjesecima, možda i godinama, nema od 10 uveče do 8 ujutru osmatranja približno 40 stanica. Nema čovjeka koji to radi. I mi nikad nećemo znati da li je bilo oblačno, koji oblaci, da li je bilo kiša, sneg, grad ili ne znam, magla, recimo u Beogradu, stanica koja postoji 150 godina. Zašto nema ljudi? To ne može biti razlog za tako nešto. Milenko, mnogo vam hvala što ste ovog jutra bili sa nama. Hvala i vama na pozivu.